Hey. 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 Toto to pustím. Bože, to pustím. To. Obiša, ostavi kačin peškir. Obi, ostavi kačin peškir. Obi. Ađi, Obi. Kako gledi? Joj. Oj, kakav si šadak. Vidi ga kako izbezumljen. Bravo, bebo. Vidiš da znaš da plivaš. Obiška je naučio brzo da pliva. Ja sam mislila da će ovo mnogo duže potrajati. Dođi! Dođi, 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 dođi! Plivaj! Ajde, plivaj još! Sad je spreman da idemo na pedalinu i da ga pustimo malo u dublje da pliva. Dođi! Ne to!